U Nišu je obrano više od 60% kukuruza na teritoriji Nišavskog okruga, polovina zasejanih parcela. Poljoprivrednicima pogoduju trenutni vremenski uslovi. Nema magle ni velike vlage u vazduhu, temperature su visoke, što pogoduje sazrevanju. Prinosima ove godine proizvođači mogu biti zadovoljni. Za sad se računa da je neki prosek preko 6 tona po hektaru, čak 6,5 do 7 tona po hektaru u zrnu, što je izuzetno dobro, kvalitet zrna je izuzetno dobar. Naravno, izuzimamo parcele koje sam pomenuo da na lakšim tipovima zemljišta i gde nije primenjena adekvatna agrotehnika, dovoljno đubriva, gde su i kvalitet i prinos zrna dosta manji i u opsegu se kreće od 2 do 3 tone po hektaru. Imamo, dakle, prosječan prinos iznad očekivanja, prinosi se kreće od 2 pa čak do 12 tona po hektaru, a očekuje se da budu i parcele gde će prinosi biti preko 12 tona po hektaru u sistemima navodnjavanja, u uslovima gde su padavine bile kvalitetno raspoređene. Formirana je i cena. Već se pojavljuju cene otkupljivača nekih 16 do 18 dinara na bazi kvaliteta, na bazi vlage 14% i procenta nečistoće. Čak se proizvođači žele da ima i nižih cena, 14-15 dinara, dakle, s obzirom na ulaganja, zaista male cene. Povećanje površina je nastupilo usled boljih cena, kao što sam rekao, prošle i pretprošle godine. Uprkos tom povećanju od prošle godine, kukuruz se daleko manje seje nego pre 15 godina. Trenutno je pod ovom biljnom kulturom oko 35.000 hektara.